alo vidi bow. Aj vidjet ćemo čiji bolji flow. Gdje god banemo tu napravimo show. Jer dobro zna se ko je glavni, to je to. Jebate led, ne poštujem ni zakone ni red. 1, 2, 3, 4 i 5. Na streamovima uvek punje džep. I znam ljubomora buraz da trujete. Ne možeš da dišeš od te sujete. Možete do sutra da me pljujete. A da li se vidite, da se čujete? Klinci ludi su ko nikad. Od malih nogu baca se ta spika. Ali dalje viču si mi može slika. Naravno može batice. Ej, alo vidi bow. Aj vidjet ćemo čiji bolji flow. Gdje god banemo tu napravimo show. Jer dobro Pa što ne reče, brate moj? Pa što mi ne reče ranije da se ne čujemo, jebote led? Brate, ljudi, ja budala pričam ovdje sam sa sobom i još jedan glup, znači IQ mi je oslabio. Ljudi, šta sam rekao? Rekao sam, pa imamo prve donacije! Rekao sam da ću da žmurim 5 sekundi i ako bude 3000 lajkova da će da ovo bude najveći stream na Balkanu. Mi Balkanci nigdje nismo strani.